Ja se izvinjam, vi ste na odmoru, ali informacija, kako se to kaže, ne može da čeka. Prolaze dani... Ne može i ne treba. Da, prolaze dani, vas još uvek nema u Pirotu. Tako je, tako je. Činjenica ovaj, od onog prvog kontakta i onog prvog razgovora koji smo imali, dobili smo jedan, ovako da kažem, obeshrabrujući dopis, odnosno kompanija koja je zadužena za isporuku svetiljke za potrebe javno-privatna partnerstva u gradu Pirotu, pitanje kompanija Minel Schroeder, ima ovaj, tekako poteškoća što se tiče koronavirusa i ovaj, samim tim i zastoja u isporuci komponenti za potrebe njihove fabrike. Problem je konkretno u njihovoj fabrici u Mađarskoj, druga fabrika koju imaju na evropskom tlu, odnosno u Španiji, ona radi normalno i ovaj, iz nje stiže deo svetiljki, čak taj deo svetiljki koji stiže iz Španije sutra će biti lagerovan u magacine u Pirotu. A ovaj deo iz Mađarske dobili smo i zvaničan dopis od njihovih regionalnih direktora i od direktora proizvodnje iz fabrike u Mađarskoj, stići će tek za nekih mesec i po dana, odnosno tu početkom avgusta je poslednja nedelja jula ili početak avgusta. To su neke stvari, nažalost, na koje niko od privatnih partnera u ovom projektu niti je mogao da očekuje. S druge strane, nismo ni mi ovaj, oduševljeni načinom na koje je to kompanija Minel Schroeder kao jedan renomirani ovaj, proizvođač izašao, da kažem, ovaj, u ovom poslu i nije uslovno rečeno uspeo da nađe rešenje da skrati rok koji je već bio dug od momenta našeg plaćanja i avansiranja robe, a sada je drastično ovaj, to sve pomereno zbog upravo pomenutih situacija. Dobro, ali vi znate da ste potpisali ugovor, da postoje rokovi? Tako je, to je jedna stvar, a druga stvar je ova viša sila zaista koja nas je sve snašla i definitivno neke stvari na koje ne možemo da utičemo, koliko god mi to planirali i sve plaćali na vreme, sve obaveze, avansirali robu kako bi stigla na vreme i sve, ovo su zaista neke stvari koje nismo u mogućnosti niti da predvidimo, niti da utičemo na njih, možemo samo da to uslovno rečeno dižemo na viši nivo, da idemo sa zahtjevima, urgencijama i sve ostalo. Ovo je neka stvar zaista gde su nam vezane ruke u tom smislu. Jedino što smo dobili uverenje od direktora fabrike ovaj, Minel Schroeder u Mađarskoj jeste da će oni ovaj, dati sve od sebe i da će to biti, kako bi oni sami, kako su sami to citiram, rekli, su nesposibili, odnosno što kraće mogućem roku. Oni su taj neki rok i malo skratili u odnosu na prvi, ali to opet nije nešto što nas dovoljno ohrabljuje, a opet je dovoljno daleko od onog prvog roka koji su nam dali, po čemu smo, da kažem, potpisali ugovor i uradili plaćanje. I grad Pirot vam je dao rokove? Tako je, slažem se. Svi smo u rokovima, ali ovo je zaista vanredna situacija, nadam se da ovaj, u tom smislu će svi imati koliko toliko razumevanje, jer su ovo neke stvari koje utiču globalno na ceo svet i na i tok same poluproizvoda, robe, proizvodnje. Ovo je nešto zaista što je atipično i što niko nije mogao da predupredi i da bude spreman na ovako nešto. Čitam, vi radite i u drugim gradovima, sigurno sve te zahteve treba pomiriti. Kada bi trebalo da... Tako je, evo ja konkretno sa ovom kompanijom koju upravo smo pomenuli, sa kojim radimo na projektu ovaj, za Pirot, radim i još jedan grad, u pitanju je Majdanpek, ovaj, njihova ovaj, oprema, da kažem, svetiljke idu i u taj grad i tamo je, ovaj, da kažem, sličan problem. Imali su taj problem zbog zastoja u isporuci poluproizvoda. Ta poslednja informacija, to je datira od prošlog petka, odnosno od petka, ovaj, jeste da su sve komponente tu i oni se sad, da kažem, predaju 101% samoj proizvodnji svetiljki, tako da i taj grad, odnosno i taj projekat koji imamo u Majdanpeku će isto, ovaj, da kažem, trpeti u nekoj meri, odnosno morati da
da, da, da sačeka da isporuku jednostavno robe, odnosno to su stvarno neke stvari gde mi kao privatni partneri ne možemo da utičemo na dobavljača. Samo još ovo, kad možemo očekivati da budete u Pirotu, odnosno da vaši radnici krenu da rade? Ako, moji radnici su već tu, usaglašavaju neke finese u smislu izgleda parkova koji će biti po samom gradu. Tu takođe imamo još jedan problem, a to je problem ODS-a, odnosno operatora distributivnog sistema, odnosno ogranka EPS-ovog, koji još uvek nije sa gradom Pirotom potpisao protokol o saradnji. Obzirom da sam projekat u gradu Pirotu iziskuje pored zamene svetiljki i izmeštanje mernih mesta kao takvog, nama je neophodno saglasnost ODS-a kako bi mogli da izmeštamo ta merna mesta. Dobio sam informacije da se i grad obratio i zvanično ka ODS-u, neke nezvanične informacije imam da će nam biti omogućen pristup sistemu, jer činjenica, mi moramo svih tih 230 lokacija gde se nalaze merna mesta, odnosno trafostanice, da obiđemo kako bi ih slikali, ubacili u idejni projekat, iznašli način i rešenje kako ćemo iste izmestiti i dalje radove koje budemo imali na zameni svetiljke bit će izmeštanje tih mernih mesta. Tako da to je još jedan deo, to je protokol o saradnji koji je sastavni deo ugovora koji trebaju da potpišu grad i ODS, u ovom slučaju ODS Pirot. I poslednja informacija, stara 15 minuta, naša Ivana Stojanova je malo čas bila, razgovarala sa Bojanom Ivkovićem i on je rekao da će odbornici gradske skupštine razmatrati zahtev koji ćeš mi ti sada objasniti. Zahtev za produženje roka, tako je? Da. Tako je, tražili smo upravo zbog ovih svih situacija, obzirom da grad i ODS nisu potpisali protokol o saradnji, odnosno samim tim još uvijek nam nije omogućeno izmeštanje mernih mesta. Imamo tu drugu situaciju, to je činjenica i zvanična informacija od strane Miloša Šredera dostavljena i gradu oko kašnjenja u isporuci rasvete za potrebe javno-privatnog partnerstva. To su te dve informacije, da kažem, zbog kojih je neophodno i zbog koje smo mi kao privatni partneri tražili produženje roka. Hajde za kraj najteže pitanje. Kad će se upaliti ova moderna svetla u Pirotu? Do kraja septembra najkasnije. Takav sam i rok tražio, tražili smo produženje do kraja septembra. Ja sam tražio rok do 30. septembra, uslovno rečeno znam da bi trebalo već u prvoj polovini septembra da završim sa radovima i sve, tako da mislim da će već građani će već videti, da kažem, radove u narednih 15 dana, a kompletna rekonstrukcija javne rasvete za Pirot i sva okolna sela će biti gotova u prvoj polovini septembra meseca.